Za 16 godina koliko postoji Svitac, ovuda nedeljno prođe 84 dece. Ksenija Mirković je radila sa više od 400 mališana iz regiona. Osmoro je upisalo muzičku školu, a najstariji Neca upravo završava muzičku akademiju. Ovde nema tuge. Ovde stanuje čista ljubav. A si mi ti rekao kako se zoveš? Mihajlo Jeremić. Mihajlo, Mihajlo, pa šta ti voliš najviše? Zašto si ti zadužen ovde? Zadužen sam zato što... Šta radiš ovde? Ja crtam, ja igram se na kompjuteru, ja gledam televizor. Stvarno? Pa šta voliš? Ja volim da jedem. Šta voliš da jedeš? Slatkiše? Čokoladu. Pa jel ti daju čokolade da jedeš? Puding. Stvarno, od čega voliš puding? Od čokolada, od vanile, voćni jogurt. Ali znaš da napraviš puding sam? Pa zdravo, Rada Jovanović. Ne, a? Da. Hoćeš da naučimo, ja i ti? Ne znam. Pa dobro, da te naučit ćemo, šta je tebi? Nisam ja znala. Ti misliš da znam i ja? Pa ja nemam pojma, nijedan slatkiš da napravim. Imam 100 godina. E, mnogo si mi sladak. Da. E, hvala vam, Rada. Da. Ja sam sestra. Ja sam Rada. Milica. Pošto Milice samo se s tobom nisam upustila. Milice, mnogo si ja lepa. Ja se premestim. Ja, hvala vam. Baš si lepa. Hvala. Toliko si lepa da sam to morala da ti kažem. Jedva čekam da ti to izgovorim. Nekako si mi baš, kako da kažem, davno nisam videla tako lepu devojku. Pa te slušao, jel te slušao ovaj Mihajlo? Pa, kako kaže. Pa šta, šta? Mislim, najviše sestru slušam, ali... Je li tako? Da. Koliko ti imaš godina, Milice? Ja 16, sad ću za 2 mjeseca 17. Je li ovo prirodna boja kosa? Da, da. Ne laži da je prirodna boja kosa. Pa ti čeče, moraš da mi daš neki recept. Ja ti, ja smo rička, stima da ja sam malo više. Pa da, ali ti jesi baš onako i neobična. Pa dobro, kako tebi se ovdje izgleda ovdje? Meni je divno. Ja sam ovdje već par godina zbog njega učestvujem, tako da stvarno ono, je iskustvo onako svako bi trebao da ima nešto ovako. Jer ova djeca su divna, zaista. Jel pomažeš? Naravno, učestvujem u predstavama, raznim ovako, evo, lako, Viktore. Nekim manifestacijama, tako da to mi je baš onako prijami. A neki drugari, jesi nekad pričala sa svojim drugarima koji... Pa oni znaju da ja učestvujem i podržavaju to. Pre neki dan mi se recimo drug javio i kao, evo te na RTS-u, pošto se prikazuje sad jedna serija koju smo snimali. Pa mi je slao da gleda sa njegovim roditeljima, tako da onako podržavaju, misle da je jako lepo, tako da. Jel ti se nekad neko pridružio od njih, jel nekad neko poželeo da dođe da pomogne? Pa ne, ali dolazili su da gledaju. Mislim, jesu? Aha. Nisam ih, da kažem, do sad ni pozivala jer kao treba malo tu vidjeti ko kad može vam tamo, pošto uglavnom svi nešto treniraju, ja umjesto da treniram nešto idem novo. Tebi u stvari ovo i hobi i sve u životu. Da. Realno i ono, i neka ljubav, tako da. Ja vidim da ovdje ima mnogo ljubavi, ja iskreno vidim da ovdje ima mnogo ljubavi. Iskreno. To stvarno mislim. Jel zna to da ta ljubav, kad je nigde nema, da se dođe ovdje pa... Da, ovdje uvek neka lepa energija, zato što su ono, deca jako neiskvarena, divna. Prosto, svi su takve maze, predivni su stvarno. Ko tebe mazi? Brat. Ovo što ste sad osjetili, to se osjeća uvek. Osjetite vi sada ovde sa njima, osjeti publika kada glume, osjeti ekipa kada ih snima, pošto su oni pred kamerama često. Snimili su i dečju televizijsku emisiju za razvoj govora, zove se Klub malih pitalica, sad su snimili film, bajku. Da, pa ja sam u stvari zbog filma došla, ja sam sad, šalim se, ja sam ovde zato što znam da neko ko radi 17 godina ovaj posao, a u stvari je, to nije ni posao, nego je to nešto što
ne znam, evo ja sam sačula, to je ljubav, mislim, to je presvega. Čista ljubav. Davno je prestao da bude posao. Mislim, to ne može da bude profesija. Ova profesija ne postoji. Aha. Ne znamo kako bi je nazvali, da, tako? Da, da. Onda to nije profesija. A vi ako hoćete ih prikažete u najboljem svetlu, nije čak ni inkluzija više, jer prikazujete van sposobnosti koje oni realno imaju. Tako da smo prešli gomilu granica, više ili manje, ali sve barijere i granice smo srušili. Sad ćemo srušimo još jednu. Koja? Film. E sad, film je kad? Film je ove godine. Jel ove godine? Ove godine. Čekajte, imate puno toga dok dođemo do filmu. Znam, nego me sad zanima ovaj film, pošto sam ja u stvari shvatila koliko su recimo ova deca ovde, koliko već je vremena u ovoj grupi? Pa, ima oni koji, da, ima oni koji su sa nama, mislim, Svitac postoji 10 godina, onako... Da postoji, da postoji. Da postoji, postoji. Mislim, ja sam 2001. krenula da radim ovo sasvim slučajno, kao i sve u životu, što je mnogo bitno. Tako da oni su neki sa nama 10, neki 12 godina, neki su došli skoro prošle godine. Prosto, nema mi to ko je koliko dugo sa nama. Je li odlaze? Ne. Kako dodete od nas? Gde ćete? Gde ste krenuli? Ja se sad plašim. Kako sam došla prvi put, ostaću i... Sve zadržavamo. Primate li sve? Zadržavamo se. Šalim se, ne odlaze. To su naše deca i deca se biraju ne zato što oni imaju veći ili manji problem. Mi biramo roditelje, dozvoljeno nam je. Aha. Tako je, zato što biramo roditelje koji su prihvatili problem sopstvenog deteta i prihvataju problem druge dece. I ne može da mi kaže da njegovo dete je bolje od drugog ili je drugo dete bolje u odnosu na neke treće, tako da to ne postoji. Mislim, ovde ili će svi da se vole i pomažu jedni drugima, ili neće nigde, mislim, neće učestvovati, prosto Svitac je familija. Mm-hmm. E sad, kad je tebi prvi put u životu palo na pamet da sedneš i da napišeš musical, pesmu, što god? Kad je prvi put u životu palo na pamet i zašto ti je prvi put u životu palo na pamet da... To dobijete, a? Zar ne? Takve stvari se obično dobijaju od onog od ozgo, je li tako? Da, kažu da da. I to ne može da se desi, je lupila nas ono, čarapa po glavi i sad smo mi seli pa napisali nešto. Ne, prosto to je došlo spontano. Prvo su krenuli neki časovi, pa su krenuli neke radionice, pa onda sam rekla, ok, zašto ja to da ne pokažem drugima? Pa mi je zafalilo teksta, pa se selo i napisalo. Mislim, to je posao, to je rad. Mislim, ako hoćete da napišete pesmu, sednite, ono, zagrejemo guzicu, pa napišemo pesmu, aha, tako? Aha. To je isto. Sad, u ovom slučaju ja pišem isključivo za njih. A ispostavilo se na kraju da pišem za svu drugu decu kojima je potrebno da, ne znam, nauče kako se govori, kako se pozdravljaju, delove tela i tako dalje, ali prosto to moraju da budu korisne stvari, mislim. Većina stvari koje smo radili i koje su oni otpevali, to su stvari koje imaju smisla. Tipa pesme koje će da potpomognu ili razvoj govora, ili razvoj koncentracije, ili svest o sopstvenom telu, ili svest o svakodnevnim životnim aktivnostima. Tako da, u suštini mi, ja lično, koristim muziku u praktične svrhe. Uh-huh, uh-huh. Pa čekaj, ja sam razumela da si ti jedina u tvojoj porodici koja nije zapravo završila muziku. Ovo ste dobro obrazložili. Slušaj, da ti kažem, tebi ću da šapnem, to je moj posao. I nije samo posao. Da, nas je i pet. I nije samo posao. Dobro je, priznajem. Zato se razumemo. Da, nas je pet, ja sam najstarija i ja jedina nisam završila muzičku akademiju. Svi oni ostali rade kao profesori muzike u nekim školama. Violončela, brat, sestra, solfeđa i violine. Tako. Ali prosto imam i sestru koja svira udarnik, jel te, i predaje kao udarač, ali ja jedina nisam završila, ja sam profesor istorije po struci. Završila sam filozofski fakultet i radim ovo. Pa dobro, ti nisi vjerovatno sedela jednoga dana, gledala u jednu tačku i razmišljala, Bože, šta bih ja u životu i šta je, odakle mi to? Ovo sigurno ne bi radila. Mislim, da pričamo o stvarima koje sam ja pokušavala da uradim, ono, kao trbukom za hlebom, jel tako? To ovo ne bi bio prvo, ne bi bio uopšte poziv. A šta si pokušavala? Pa, da budem nastavnik, isto profesor. I šta ti bi, što nisi? Pa nisam uspela, jel te? Pa sam htela da budem bibliotekar, pa smo svašta, mislim, drugačije stvari su se odigravale u životu. Mislim, ja sam jedno kratko vreme stvarno radila u osnovnoj školi i napravila sam onu neku završnu predstavu sa klincima tipičnog razvoja, tada nije bilo inkluzivno. I dobila sam vizit kartu sutradan jedne devojčice koja je pevala u horu, piše Jasmina Jovanović, psiholog. Da se ja javim psihologu, tad sam imala 21 godinu. Šta? Zašto bi se mi javljali psihologu sa 21 godinom, tako? Mm-hmm. I ispostavilo se da je tada Jasmina bila VD direktor u specijalnoj osnovnoj školi Anton Skala i rekla je, ja bih volila tu istu priredbu koju sam videla i da učestvovala moja ćerka, da ti spremiš sa decom koja pohađaju školu.
specijalno. I tako je krenulo. Dobro, se sećaš tog prvog susreta sa decom? Pa kako, to se nikad ne zaboravlja. Mislim, to su... To je ovo isto. Aha. Ako ti možda prepričaš šta si osjetila, to je potpuno copy-paste situacija. Aha. I to je jedna ljubav na prvi pogled i došli smo u situaciju da ja ne želim sada da radim sa tipičnom decom, dosadni su. I nikad više neću raditi, mislim, to je sad već postalo stvar izbora. Mm-hmm. U ovim godinama i sa nekim iskustvom koje imam, to je meni sad već luksuz, mogu da biram. Nikad. Između njih i drugih biram uvek njih. A šta je to u tim dušama? Šta je dušama? Mm. Mislim, ono, jeste slatki, jeste, a? Jer slušate, pa ne baš uvek. Šta je kvaka? Kvaka je što su oni izazov. Aha. I jes, mi se volimo i sve to stoji, ali ovo sve je izazov. Jedan, sad kako da kažemo da svi shvate kako to treba, ajde da probamo. Vi morate pomeriti neku granicu koju su vam zadali. Ako su vam rekli da neko nešto nikad ne može, mislim, evo sad smo upalili njima reflektore, kao da im ne smeta. Ne smeta im ništa, mislim, svi se vade kao oni imaju neke senzorne probleme. Pa šta, imamo ih i mi, ali oni moraju da žive sa nama. Mislim, mi... U ovom svetu, u ovom trenutku. Mi na njihov Mars nećemo. Aha. Oni moraju da žive tu. Mi, i onda ja to kažem često roditeljima, morate da razmišljate ko je koga tu rodio. Nisu oni vas, mislim, i ne treba da se plašite. Mislim, šta je kvaka? Dete kad ima razvojni problem, mislim, ono često nauči da koristi njega, mislim, da manipuliše njime. Aha. I to je dokazano x puta. Mislim, tako što ako mu pričate, on će krenuti da vrišti i ako prvi put se sklonite od njega, on će uvijek da vrišti zato što niko neće da ga dira, jel' tako? Aha. E, mi sad se borimo da ih stavimo u pozorište gde je mrak, mm-hmm, i gde ne vide nikoga, gde je crno, gde je glasna muzika, gde je prevelik prostor, gde su sve njihove senzorne smetnje bi trebale da budu u haosu. Ne, oni su u tišini. I pokušavam da ih naviknemo da žive sa nama. A šta je ono zbog čega bismo stvarno morali da im zavidimo? Na miru. Na miru i ljubavi. Oni nemaju nikakvih materijalnih problema, nemaju nikakvih dalekih razmišljanja šta će da bude sutra sa mnom. Mislim, to mi moramo da rešimo jednog dana, jel te, šta će da bude s njima sutra, ali generalno nema briga. Mislim, ako malo bolje pogledate, oni su svi uvek nasmijani. Mislim, nemaju onu našu facu ljutnje ili ono, tereta cijelog sveta na licu. To nema, to je jedno spokojstvo. A šta je ono što čovek kada radi sa njima i sa tom decom divnom? Sebi čestitaš? Nikad. Nema toga. Mislim, mi ne živimo od toga da nam neko tapše po ramenu i kaže bravo. To... Ali to jednom kad ostaneš, znaš, jedan težak dan, jedan naporan dan, jedan veliki izazov, evo recimo taj film, evo prva predstava, evo prvi musical, i vratiš se kući i kažeš sebi dobro, to je to. Da kažeš to? Ili ne kažeš ništa? Ne. To bi značilo da je to kraj. To bi značilo da sam ja uradila posljednji stepenik u svom životu i da smo mi stigli do plafona i ne idemo dalje. Mm-hmm. To kad budemo radila, onda nećemo više raditi, jel' tako? Mm-hmm. Tako da više nema, ja sam zadovoljna i čestitam sama sebi. A kakvi su roditelji? Oni su sad jedna familija koja je naučila jedne na druge, jel' tako? Ko je bio strog? Ja. To se sve vaspitava, i deca i roditelji. Aha. I oni stvarno moraju da nauči jedne na druge i... Mislim, ništa, niko se, i u istoj smo koži svi, prosto to je, oni putuju zajedno na more, mislim, došli smo u situaciju da mi nekad uspemo od njih da odvedemo, po putu po 15 sati do Bugarske, mislim, i to mislim, vi ste bili na nekim festivalima, to sam razumela, je li tako? Da, mi smo bili u Crnoj Gori, tri puta smo išli na festivale sa inkluzivnim mjuziklom, mm-hmm, onda, mislim, izvodili smo ga, mislim da je naš najveći uspeh publike, tipa da mi dovučemo tipičnu publiku, to je bio problem. Kako ljudi reaguju? Kako reaguju tipična publika, kako bi ti rekao? Pa mi imamo već, mislim, nama nije problem više da skupimo pet. Ne, ali kad je recimo prvi put, kada... Ovo nismo očekivali. Aha. I to a šta je to što mi tako tipični očekujemo? Pa ne očekujete ništa, evo sad ću vam kažem, očekujete... Jel ima tu predrasuda, jel mi... Ima predrasuda, s druge strane niko ne očekuje skupu produkciju. Aha. Mislim, to niko ne očekuje. Očekuju neki ono, skarabuđili smo nešto, pa šta ispadne na kraju i da to izgleda polu jadno, polu bedno i ako urade, urade, ako ne urade, ne urade. S druge strane, vi treba da koristite pozorište, film, kamere, to je laž. Mislim, i da je koristite tako da oni izgledaju super. I
I mislim, ako već imate sposobne ljude, ja imam mnogo sposobnih ljudi oko sebe, jer, mislim, ako mi pričamo o nekoj vrsti inkluzije i njihovo u ovom broju, vi to ne možete uraditi ako nemate dobru infrastrukturu oko vas. Tako je, tako je. Ja nisam sama u ovoj priči. Mislim, sad mi možemo da hendlujemo njih 21 na 1, ali dok smo došli do ovog nivoa, ovde je bilo puno ljudi. Mislim, ja nisam jedina u Svicu, nas je 4. To je prosto, uvek nas ima puno, jer inkluzija je posao. Ozbiljan posao. To nije ja te ubacim ovako ko vruć krompir negde, pa šta si uradio? Pa dobro, šta sad kad pogledaš, mi pričamo o inkluziji koliko, onako da smo je prvi put na taj način spomenuli, jedno 20. 2009. je krenula u školu. I malo pre toga je trebalo da se nešto dogodi, mi smo se nešto prosto pokušavali svi da uđemo u to. I sad, od 2009. nije malo prošlo. Ali nije ništa prošlo. Mislim, hoću da kažem, pogrešno je napravljena. Inkluzija nije inkluzija obrazovnog sistema. Jer mi pokušamo nekad da objasnimo roditeljima da je inkluzija specijalna škola. Jer deca ranije nisu mogli da uđu u specijalnu školu zato što imaju problem. Mislim, kao ne, moje dete je inkluzivno zato što ide u odelenje sa tipičnom decom. A šta ako si ti tamo najgori? Šta ćemo da radimo s tobom ako ti ne možeš da uradiš ništa? Šta smo onda uradili? Ali koliko su tipični roditelji? Raspoloženi? Da. Koliko imaju razumevanja? Koliko smo... Pa to sve zavisi od empatije. Mislim, a što znači empatija? Koliko smo mi u stvari... Empatični? Jesmo nekada bili drugačiji? Jesmo drugačije videli... Pa to imate ili nemate. Mislim, ako smo došli u situaciju da moramo da sučimo empatiju, onda nam džaba posao, mislim. To je glupo. Mislim, kad mi neko kaže da naučimo decu da postanu empatična, kako? Nemoguće, to je karakterna osobina, je li tako? Je li imate ili nemate? Mislim, ako mi učimo društvo da postane empatično, onda... Plačeš li ti nekad? Ne. Nikada? Redko. Nikod kuće? Samo iz besa. Neće Ksenija da mi kaže ništa, pa ću morati ja da vas pitam nešto za Kseniju. Smem li? Evo, Ksenija mora sada da ode, je li to... Ja odlazim. Mislim, da nam ne bude neprijatno, prosto. Čekaj, dođi kod mene, dođi. Dođi, ajte ćemo da se... Je li otišla Ksenija? Eto, si mi poljubio, dođi ja tebe da podiš. Eto tako. Milice! Kako je Ksenija? Ksenija... Ja sam prvi pravi. Možda bude stroga, ali to samo iz dobrog nama. Tako da, ja nju stvarno volim i poštujem. I ona mi je pomogla u stvari da otkrijem da je moj san u stvari od uvek bio da se bavim i da svega ovoga, zahvaljujući moji sestri Anji, zbog koje sam i ovde, ja njoj pomažem i pomažem drugoj deci. Ne bih nikada shvatila da je gluma moj san i tu ću biti zahvalna Svica za to. Jesi ti isto deo ovog filma? Da. Jesi? Jesam. Marko, ti si te sve. Ko će da mi ispričam? Hoćeš da mi ispričaš samo, mislim, o čemu se radi u bajci, da ne pitamo Kseniju? Ja, pa jel smijem da otkrijem? Jesi, Ksenija, smijemo da kažemo. Ajde, nastavit će se. Ajde. Nastavit će se. Pa, radi se o jednoj... Ovo je baš jedno mazim. Neka, evo, ja ću da ga mazim. Radi se o jednoj zamišljenoj zemlji u kojoj bismo možda svi mi voleli da živimo, gde imamo različite grupe. Nećemo da... Nemoj da otkrivamo sve, dobro. Ljudi koji prikazuju različite neke osobine ovakve dece. I kako se oni, da kažemo, bore kroz sve. To je kao što sam rekao, koliko oni zapravo ne razumeju naš... neki standardan govor ili način života i koliko smo mi zapravo njima potrebni da oni kroz to prođu. Pa kako me ti slušaš? Pa ti si, pa jesi ti jedna divna glumica. I ti glumiš. Da. A ko ovde peva? Ko je ovde najbolji pevač? Nako. Ti pevaš i ti si najbolja i pevačica. Ajde, bude dobro. Da. Dobro. Dobro. I pevaš i glumiš odlično. Da. Pa ja već vidim da si ti rođena za to, mislim, to ne moraš uopšte da mi objašnjavaš. Ja se izvinjala samo da ga zagrlim jednom, tako da se... Nikad nije dobro. Ništa, evo sad, tako sad se, bravo. Da čekaj, a možemo da pričamo o ljubavima, smemo li da pričamo o ljubavima? Pa to je glavno Nedina tema. Aha, to je samo Nedina tema. Nedo? Da. Je li imaš dečka? Imam, zove se Aleksa Ida. A to je tvoj, aha, pa čekaj, to je taj Aleksa. Da. Nazovi Talicu na iPad da ga ne da malo vidi. Pa čekaj, šta ti misliš, reci mi i Aleksa, pretpostavljam da
da vidi koliko si lepa. On voli mnogo uredne devojčice. Čekaj, čekaj, ali mogu samo da vidim kako, šta mi radi asistentkinja? Jel mogu da sednem tu između vas? Hvala. Jel mogu, mogu li da se uvučem ja ovdje? Da li ću moći da se uvučem? Evo, uvukla sam se nekako. A, samo malko. E, bravo. E, šta ti radiš u, u filmu? U filmu Nerazumevalica. Idem vodoplavu. Mm-hmm. Ja sam vodoplava. Čekaj, jel bi, jel bi voljela da budeš glumica u životu? Ja bih voljela iskreno da budem glumica u životu. Biću filmska, televizijska, pozorišna i glasovna glumica. A, recimo, jel imaš neku ono omiljenu glumicu? Koja ti je ono najomiljenija? Moja omiljena strana glumica jeste Emma Watson, a moja omiljena naša glumica jeste Jelena Gavrilović. Pa čovječe, ti sve znaš. Pa ja tebi stvarno želim da postaneš glumica. Da. Ona prava. Moj omiljeni strani glumac jeste Tom Hardy, a moj omiljeni naš glumac jeste Miloš Vlahukin. Ti bre imaš ozbiljan ukus. Imam, naravno da imam. Imaš ozbiljan ukus. Čekaj da te pitam, jel pevaš? Pevaš. Pevaš, a? Da. Dobro. Ovdje u ovoj bajci glumiš, pevaš, sve radiš, jel da? Da. Aha. Pa čekaj, šta ti radi ona sestra tamo, Milice? Jel te sluša? Sluša. Pa si sigurna da te sluša? Sigurna. A? Pa ti pomaže? Pomaže. Pa šta bi ti bez Milice? Bez Milice. Ništa ne bi bez Milice. Čekaj da vidim ovog Deliju. Ovaj mi se Delija učuto. Joco. Joco. E, Joco, ja sam ovdje da te pitam nešto. A? Jel bi volao nešto od ovoga da radiš, što rade moje kolege? A da, da. Da, šta? Da. Da snimaš? Da. A? Aha. Pa da te nešto malo, jel si nekad probao? Da. Dobro, probao sam. Probao si? Super. A hoćeš da probaš sada ili da te Boško nauči? Da. Hoćeš da probaš sada? Da. Ajde da, ajde da vidimo da li bi umeo to. Sad će Boško malo da ti pomogne. E, ovo uopšte nije teško, pogledaj. Ajde. Snimaj Saru. Evo vidi, Saro. A? Dobro. Slobodno, slobodno. Jel ti se dopalo to? Jel bi, jel bi umeo to? A, jel da? Da, da, da. Super. Onda ćeš ti da snimaš sljedeći film. Ti ćeš sljedeći film da snimaš, a mi ćemo da glumimo. I Ksenija, meni je bilo divno i ja moram samo da ti postavim to čuveno naše pitanje koje svima postavljamo. Nego ove žene, vidi kako beže to. Pa šta vam je žene? One beže. Pa mislim, dođite ovdje, pa to je sad potpuno nevjerovatno. Pa ovdje smo shvatili da niko nije sam. Nema ovdje samih. Ovdje nema samih, tako da molim vas, dođite da se vidimo. Ajde, da se. Stvarno, ovdje nema samih. Slobodno, možeš i da snimaš, sve je u redu. Evo, može i da se snima. Dakle, ne, sad mi je drago da vas sve vidim, jer ne shvatam da ovdje ništa ne može čovjek sam. I ne s ovom djecom nikad nisi sam, što je uvek dobro. Ja sam stvarno zadivljena. I mnogo mi je drago što sam vas upoznala. I nama što ste došli. I drago mi je što sam upoznala ovu decu, ali posebno mi je drago što sam upoznala i vas. To mi nekako budi divnu nadu. E sad, onaj trenutak, ajmo Ksenija, da sam ja neko. Ali mi jesmo neko. Mislim, mi stvarno jesmo neko. I mi menjamo. I svaki put pomeramo pomalo. Na ove ruke pet, prstića ja brojim.